Hejteri će reći da nema razlike. I dobrodošli u jednu autoanalizu, ja sam Nemanja, počinjemo sa radovima na ovom BMW E60 koji je dakle novi auto u dealer serijalu. Posle prvog klipa bilo je mnogo nekih reakcija, mnogo komentara, uglavnom me kritikujete vezano za to da sam ovaj auto preplatio, da sam ga mnogo platio. Ono što je zanimljivo, kad je bio prošli auto Opel Insignia, tu ste me kritikovali da sam mnogo malo platio, da sam ubio čovjeku cenu. Eto, vidite vi, vama čovjek ne može da ugodi jednostavno, eto, vidite kako ste vi publika, znači nikakva. Šalim se, svako ima pravo na mišljenje, ali definitivno svako ne zna i ne poznaje dovoljno tržište. Pa je možda nekome 6200 evra za BMW iz 2006. zaista previše. A ima i ljudi koji voze, recimo, ne znam, Clio iz 2013, 14, 15. I taj Clio sad nije previše star auto, dakle 10 godina star, koji košta isto kao i BMW star skoro 20 godina. I onda im nije jasno kako ta dva automobila isto koštaju. Eto, ja takvim ljudima kažem, sedi oba auta, pređi, ne znam, u cugu 300, 400, 500 km i bit će ti jasno. Kad smo već kod kilometraže, ja sam s ovim autom prešao tačno, evo sad praktično skoro u kilometar, 1000 km za ovih sada 7-8 dana. Vozi se dosta i supruga žena ga vozi, sviđa se njoj auto, eno, Q2 je u garaži od Mara, pored starijeg brata. I ovaj auto se dakle vozi kao daily, znači za svaki dan ga vozimo, ja sam išao s njim i par puta do Beograda, išao sam i do Niša, zaista se lepo vozi auto, nemam nikakvu zamjerku, ništa nešto čudno da se dešava na auto, da nešto lupa, da čudne neke vibracije, zvukovi, zaista se odlično vozi auto i na neki način zaista se oseti da je ovo klasa, da je ovo premium auto, koliko god bio star, znate, ono zvuči kao fraza, klasa je večna, ali zaista je tako kad su u pitanju automobili, oseti se taj neki premium i po načinu kako se vozi auto i po materijalima i po svemu. Naravno, bolje se ponaša na otvorenom putu, je na prava lađa, pliva auto i pored 18-ica i pored MV-šanja, poprilično udoban auto. Što se tiče grada, vidite, auto je dugačak 4,84, dugačak je auto, teže možda za parkiranje, ali se ne vozi tako teško, znači ne vozi se tako teško, posebno kad ga poredim sa Insignijom, koja je imala tako, nakon zamene imala tako tvrdo kvačilo da je to nevjerojatno i posle 5 minuta vas iznervira. Znači jednostavno ja sam bio ono par puta rekao neću više ovaj auto dozim po gradu jer zamori vas, dok je ovaj BMW, znači mekano kvačilo, lepo šalta menja sve, tako da uopšte nije nešto ni previše naporno da se vozi i po gradskim sredinama. Ajde prijatelju, prođi. A da li vozi ovog BMW-a ili Opel Insignia, sve su to polovni automobili u čiju potpunu ispravnost nikada ne mogu biti 100% siguran. Zato uvijek koristim Atlas pakete pomoći na putu. Sa BMW-om ne planiram da idem van Srbije sad dok je kod mene, zato sam aktivirao nacionalni Atlas paket koji mi garantuje, da kažemo, sigurnost na teritoriji cele Srbije. Recimo, gdje god auto stane, bilo gdje na teritoriji Srbije, imam šlep do kućne adrese bez ikakvih doplata. Plus, ima još jedna tu asistencija, manja asistencija, ako auto stane negdje blizu kuće, recimo do 50 km, dakle ta manja asistencija šlepa, onda iskoristite tu manju asistenciju da ne koristite glavnu veliku asistenciju. Plus je tu hotelski smještaj, prevoz putnika, još mnogo toga, tako da svaka preporuka za Atlas pakete pomoći na putu. Hajde sad da vidite šta je sve urađeno na autu. Moram vam kažem da je sada izgledom ovo totalno drugi auto. Baš mi se sviđa i da je u pitanju neki jači benzinski motor ispod haube, ozbiljno bih razmislio da ga zadržim neko duže vreme za sebe. Pa hajde da vidite šta je sve to odrađeno. Idemo redom. Prvo, ok, zvuči kao fraza, ali zaista kako BMW bez zatamljenih stakala. Zato sam otišao u Black Glass gdje su momci brzi profesionalno nabacili folije na stakla iza bez tuba. Stavljene su folije 85% zatamljenosti. Brzo je sve završeno i BMW je izašao mnogo lepši. Realno, priznajte da sa zatamljenim staklima izgleda drugačije, to jest dosta bolje, barim se meni sviđa. Naravno, određen je odmah i atest u Black Glassu, da sve to bude legalno. Na cijena ove izmjene je nekih 200 evra sa popustom, a možete vi ostvariti popust, samo se pozovite na mene na autoanalizu. Dalje, šta smo radili? Moram ovaj pojas da stavim ovako jer mislim da šuška tu previše i da kvari zvuk. E ovako, cilj je bio da se promene farovi.
nevjerojatno eto da je auto u fabričkom M paketu, a da je neko stavio obične farove, ali eto, dešava se i to, možda je auto bio na lageru, možda je bio nešto na nekom popustu. Šta ti radiš, prijatelju, majke ti, a majke ti, izgine neko. Ne znam da li ste vidjeli, čovjek se okreće, znači na sred, isključenje za grad. Da se vratim na priču, dakle, možda je auto bio na lageru, možda je bio na nekom popustu, eto, dešava se, nije tako redak slučaj da se naiđe na auto koji ima mnogo toga od opreme, a da nema nešto za što biste očekivali da ima sigurno, malte ne nešto osnovno. E sad, promjena farova na ovom autu nije tako tek jednostavna stvar, onako poprilično jedna filozofija i treba istražiti pre nego što se upustite u to. Prvi predlog, to jest jedna od opcija, jeste bilo i to da se staje projektori u postojeće farove. Međutim, meni se baš i ne sviđa kako to ispadne na kraju. Druga opcija jeste da se stavi fabrički ksenon far. Međutim, ovaj auto nema fabrički nivelaciju i da bi se to odradilo, mora se kupiti neki modul i neke druge prepravke, može da zezam zbog te nivelacije i svašta nešto, i onda sam odustao od toga, i onda su mi neki pametni ljudi, posebno jedan pametan čovjek, pozdrav za mog druga Saleta iz Beograda, Mirjevo, čovjek koji radi već 20 godina farove, rekao mi je, radio mnogo ovih 60-ica, kaže, nema najbolja varijanta za to što tebi treba jeste da nađeš halogeni far iz facelift modela. E sada, farovi u facelift modelu svi imaju projektore, samo su neki ksenon, a neki halogeni. Nađe se taj halogeni koji nema nivelaciju, nije ono dinamik gdje ide levo-desno, ubaci se i to je to. Najbolja varijanta, staviš fabrički far, ubaciš posle kseno neki i to je to, radi sve super. I onda se ja bacim u potragu za tim farovima, nema nigdje, ma kakvi, nema nigdje, traži danima, i kad se pojave to brzo ode. I eto, jedno večer, sreće moje, jave mi se momci iz Niša, MK, BMW delovi iz Niša, kažu ljudi, kaže, imamo te farove i mi se tu brzo sve dogovorimo. Oni meni to ispakuju, još mi kažu da imaju i LC stop lampe, to jest štopke one sa facelift modela, to su LED štopke koje su jako tražene i koje baš lijepo promijene izgled auta, i to mi sve spreme, uzmem ja to od njih, tako da sad ćete vidjeti kako smo to ugradili, odradili. Zapratite momke iz Niša, znači ne oglašavaju se nešto previše, imaju mnogo toga za BMW vozila, delove razne, nešto što možda nećete naći kod drugih, tako da svaka preporuka za njih. A sada vidite kako smo sve to i odradili, naravno kod mog brata Mihajla, garaž servis koji polako definitivno postaje i sastavni deo ovog dealer serijala, jer koliko znam do sada nijedan auto nije propustio, na svakom auto je barem nešto čačno, pa ajde da vidite kako smo sve to ugradili, ja sam mu pomagao, odmah da vam kažem. Radove nastavljamo kod Mihajla, garaž servis, evo ga zapravo Mihajlo, gdje si? Da, mi smo se već pozdravili. Pogledaj, čekaj, imamo ovo delo, original, odelo iz BMW-ove fabrike iz Nemačke, tako? Tako je. Tako, i sad si ga prvi put upukao? Prvi put. Za E60, 5, 120 diesel, da je barem neki M5. Kako je dobar materijal, čekaj malo da te pipkam. Baš je vrlo, ovo je kao letnjo, tako? Da, letnja kombinacija, mada prelazimo sad na zimsko. Ali... E, izdeš Wagen grupaciju. Ajde samo da... Wagen grupaciju nikako. Vagenu u srcu. Ovako, ja sam vjerojatno negdje sad u ovom videu i rekao šta ćemo da radimo, ili možda nisam, ne znam. Radimo ovako, evo, to je sve što sam ja prethodnih dana nabavljao. Štopke sa facelift modela, evo vidite kakve su ove štopke. Mislim, ove su lepe, ali ove koje ćemo sad ugradimo su full LED. Da, znači i ove pozicije i žmigavci mnogo bolje izgleda. I tu su farovi, pustit ću vam sliku da vidite kako izgledaju sad trenutni farovi, znači halogeni, bez projektora. To se sada tu prepakuje, zato je tu Mihajlo sada, evo su instalacije, čuda. Ali nema ni treba nikakvi neki moduli dodatni ili šta već, neće ništa da pali grešku za nivelaciju ili šta. I ubacit ćemo ovde ksenon, htjeli smo LED, ali nema jednostavno mjesta tu da uđe LED, ubacit ćemo... Da, jednostavno nema, znači ubacit ćemo ksenon. I šta još radimo? Radimo, da, ovo je stiglo, kome treba još da se zahvalim? Da, rade moji prijatelji iz Pirota koji je poslao, znači, ove grilo, to je bubrige, grilove, kako se već zovu. I ova jedna maska koja... Čekaj, ovo si skinuo sa onog tvog? Sa G20? A da. I isti se, čoveče. Samo što imam i ono kao sklapanje krilce, otvaraju se i zatvaraju. A dobro, napravit ćemo i to. Napravit ćemo to. I daj da ponesem da vide ljudi.
Hajde vam pokažem i sad ćemo, znači ja ću sad ozbiljno da pomažem Mihajlu, da vidimo da rasturimo sve, on će više da se bavi instalacijama, a ja ću tu da vidimo da sklapam i da rasklapam, evo ga grill. A ovo je, nisam znao uopšte da postoji ovo pojedinačno, se kupi, ali postoji, tako da hvala Rade što si me spasao. To ide tu, tako, trebalo bi da uglavimo. Tako da, Mihajlo, ćemo da radimo. Krećemo. Čekamo i hranu da stigne, gladni smo, ja sam ceo dan danas po Beogradu, jurijem, završavam, tamnili smo staklo, to ste videli sad u prethodnom delu videa. Tako da, ajde da radimo. Ja da čekam kako će to da izgleda. Evo ga, prvi far. Ono što je dobro, znači branik ne mora da se skida da bi se izvukao far. Da, može toko kontrolno se. Evo. Halogeni i ovaj sa facelifta. Isto halogeni, ali sa projektorom. Sad bi neko rekao, isto je. Nije isto. I posle kad ubacimo ksenon i sve, ovaj, bit će lepše. Nije. Samo treba da se ispolira, to ću sutra. Pa će on onako da zasija i bit će dosta lepše. Pa nije Passat BP Plus da ima ovaj projektor. Da, svaki BP Plus ima projektore. Pa da. I B6, a B7 nema. B7 nema. Da, to su shvatili da, kao mora da platiš, druže. Da mogu više da znam. Da. Ovakva situacija, ljudi. Mihajlo, ćeš ti da objasniš? Može. Stari far ima ove okruglaste pinove. Dobro. A novi ima, da kažemo, ove kockaste. I stari far ima dva džeka. Dva džeka, da. Znači odvojeno sa nivelatorom, a ova ima sve ujedno. I onda moramo da ovu instalaciju nastavimo na ovaj novi džek. Da. To ćemo izvesti onako, kažemo, fabrički, bez da se nešto ošteti, da se termobužira i da to vrši posao, a da ne smeta ništa, ni da, vlaga, da ni voda, ništa, da radi posao. Da. Dakle, nije jack na jack što se kaže, nego mora da se malo mora to da se prepravi, ali ništa ali strašno. Se. Ajde, tako je. Može. Dok Mihajlo prepravlja instalacije, ja ću da vidim šta je sa ovim grillom, gde sam krenuo da polako da skidam. Neke žabice su već pukle. Tako da ćemo time da se bavimo sada. Kako ide? Odlično za sada. Odlično. Koliko žica imaš? Tri. Još tri? Pa da probamo taj prvi far. To. Ja sam grillove stavio. Ne znam kako izgledaju. Lepo izgledaju stvarno. Pustit ću vam neku sliku, slikat ću kada ovo bude negde na otvorenom čist. Evo ga, gotov je prvi far. Ja vidite kako izgleda, treba da se ispolira lepo. A ove pozicije, krugove nismo dirali, neka ostane za sada žuto, meni je cool da bude žuto. Evo ga, stari far kako izgleda, tu je još uvek, dakle, stara verzija. A ubacili smo ksenon, najvi ključe. Eto ga, znači, projektor, ksenon. To će lepo da baca, pa vidjet ćemo za dan. Znači, malo mi sad bode oči to što farovi treba onako lepo da se ispoliraju, onda će to biti još dosta bolje. Majstore, svaki čas, ajmo dalje. Dok Mihajlo papa i drugi far, ja ću da skidam štopove pozadje. Evo ga jedan, znači evo ga, opa, drugi. I tu ima još dva, sad ću ja to da poskidam pa da vidimo. Ne znam da li vidite sad, ovo je novi, to je sa facelift, LC, takozvani, ovo je stari. A da, nisam pričao ništa vezano za cenu, koja je priča ovako, priča je sledeća. Evo sad sam stavio ovaj jedan štop sa facelifta, ne možemo još da ga uključimo, samo sam ga lako postavio, da zatvorim gepek, da vidite kako to izgleda, koja je razlika. Hejteri će reći da nema razlike, ali ima, vidjet ćete kad se uključe koliko su ovi lepši.
Koja je priča, koja je računica ovako? Ovi štopovi i ovi farovi koje sam uzeo, neka cena, da kažemo, za mene, neka onako baš onako dobra, fina, povoljna cena jeste 500 evra sve u komadu. Plus su ispali korektni i priznaće, uzeće, znači, moje ove farove stare, to jest jedan je tu, i moje ove štopove stare, i to će priznati neki 200 evra, tako da je ukupna doplata za ove izmene svetlosnih grupa, dakle, nekih 300 evra. Što smatram da je skroz ok cifra, jer će se auto poprilično onako lepo vizualno promeniti i izmeniti. Tako da ajde ovaj da spakujemo i to sad sve do kraja. Ima tu dosta posla, zapravo dosta više posla nego što sam i mislio. Ali ovaj, šta da se radi, eto, takve te neke izmene ovaj, ne idu sve onako da kažemo glatko, nego traže malo i improvizacije i ovaj, znanja. Jedna štopka je aktivirana, evo vidite kako to svetli. LED žmigavac, LED pozicija, uključena je maglenka, sad je uključeno i rekord svetlo. Dosta dobro izgleda. Ispakovana su svetla, kao što vidite, to jako dobro izgleda. LED žmigavci, LED štopovi celi. Promenilo auto, nema šta, promenilo još kad se bude ispolirao, kad bude zasio, vidite i napred farove koji isto lepo izgledaju. A vidite ovo. Samo oni da se ispoliraju, bit će to još bolje. Čak mi se sviđa ovako da budu žuti ovi prstenovi. Majstore, hvala ti. Treća smena, a? Bukvalno treća smena. Otišao sam. Nije to baš tako sve, da kažemo, jednostavno samo da se ovaj jack na jack ili šta već. Ima tu posla. Da se poveže, da se razveže, da se skonta gde šta ide, tako da... Mihajlo, hvala ti. Idemo sada na završni deo klipa. Videli ste kako je sve to ispalo, iskreno dosta muke oko svega toga, pre svega da se nađu odgovarajući delovi, a onda i da se to ugradi sve kako treba i da sve to radi. Pored, dakle, svetlosnih grupa, promenio sam i grillove, kao što ste videli, stavio onu plastiku dole u braniku koja je falila i sada auto, bez i malo, da kažemo, ustručavanja, mogu da kažem da mnogo bolje i mnogo ozbiljnije izgleda. I baš mi se sviđa sad ovakav kakav je, samo što auto plače, ali plače za poliranje. I plus da se farbaju neke stvari. Ja mislim da ni na jednom autu neće biti tolika promjena nakon poliranja kao što će biti na ovom, jer mislim da nikada auto nije ni poliran. Baš onako, ovaj, treba mu, fali mu, plače za tim. Plus, mnogo me nerviraju ove bočne lajsne ovde, bočne od šoferke. Ispao sam mnogo glup, zašto? Bio sam da za tamnim stakla, bio sam u black glassu i nisam se setio da im kažem da tu udare neku crnu foliju sjajnu i to je to, da ne moram da farbam, jer te lajsne nisu oštećene, nego su, znači nisu polomljene ništa, samo su izbledele i treba, dakle, da se osveže i to bi moglo da se odradi, dakle, folijom, tako da ću to verovatno da odradim. Čuli ste, rekao sam vam verovatno sad u prethodnom delu koliko je sve izašlo, dakle, za svetla, farove i za štopke pozadi, računali su mi neki 500 evra i da dam ja ove moje, znači, prednje zadnje, odbit će mi 200 evra, dakle, ukupna doplata je 300 evra, plus stakla 200, plus grill i ona plastika 30 evra, znači 530 evra me koštalo ovo do sada, a iskreno koliko je promenilo auto, vredi to i mnogo više, jer je baš sada drugi auto za toliki novac. Dakle, ja sam platio auto 6200 i ovih 530, to je 6730 evra, mene košta trenutno auto toliko. Vidim ja, a ima još ulaganja, vidim ja da će tu biti možda i u nekom minusu, znači bit će sad u narednom periodu ulaganje i što se tiče motora i interijera, bit će, da kažem, nekih onako manje vidljivih ulaganja. Evo i ta auto kako ide po lošem putu, znači ništa, nešto nema da zuvi, da zvrči, da lupa. Ima neko ovaj prednje desno rame, smo videli, ono bi trebalo verovatno da se zameni, vidjet ćemo već. I sada ja vidite, neću nešto previše da kalkulišem, to jest hoću na neki način malo i da rizikujem i hoću da odradim neke stvari koje sam zamislio.
pa koliko auto izađe, izađe. Pa vidjet ću poslije da li će se prodati za to koliko sam za manje više ili za to koliko sam uložio. Mada vidim da se već javlju ljudi koji bi da ga na neki način rezervišu, ali kao i uvijek ne obećavam nikome auto dok ne bude gotov skroz. Sinoć mi je zanadio jedan komšija koji vozi odličan E39, koji je u odličnom stanju i ostavio mi poruku ispod brisača. Taman je nišao kad sam ja, ja sam nišao kad je on kretao, nakon što je stavio karticu, kaže Nemanja, ako budeš prodavao, jer ne znam čovjek nešto čime se, gledao me ponekad, ali ne znam za dilerseri, ali to kaže, ako budeš prodavao, kaže, javi mi, kao sviđa mi se baš auto. Tako da, eto, možda da napravimo neku priču čak da on meni daje 39, 520 je koliko znam, a ja njemu je 60 i da on meni doplati jedno 6-7 hiljada dara. Šalim se, dobar je 39, nisam ga nešto detaljno gledao, ali možda bi bio zanimljiv i za snimanje, za neku priču. I eto, toliko od mene za sada, a naredni dan nastavljam sa radovima na BMW-u, mada mi je problem da nađem nekoga ko će da ofarba branik i šta još sve treba, tako da ako neko od vas, svi koje sam zvao, svi mi kažu nešto 2, 3, 4 nedelji mi je, znači neki, toliko treba da prođe za neki prvi slobodan termin kad bi mogli da me ubace. Ako neko od vas želi da ofarba branik, felni, još neke stvari koje treba, javite se, imate mail dole u opisu klipa, pa javite se ili preko Instagrama, mada bolje mail. To je to, nadam se da su vam se svidjeli ove promjene koje sam odradio. Meni se zaista sviđa auto i kako se vozi i kako izgleda posebno. I ovako, kogod vidi auto, posebno kad sedne, neko da provoza auto, uduševe se koliko je auto utegnuti, koliko se lepo vozi. Vidimo se uskoro za nekih 7 dana, nadam se. Da, hvala vam za 10-70 hiljada pratilaca, divni ste ljudi, divni ste, pozdrav, ćao.